U Evropskoj uniji održan je sastanak ambasadora država članica na kojem je trebalo da bude odobren novi paket sankcija Rusiji, ali do toga nije došlo zbog stava Mađarske, piše Financial Times. Mađarska je jedina glasala protiv juče na sastanku ambasadora Evropske unije, inače bi bio odobren novi sankcioni paket usmeren protiv skoro 200 fizičkih lica i kompanija iz Rusije, Kine i drugih zemalja, navodi se u članku. Prema rečima jednog neimenovanog zvaničnika, Budimpešta je glasala protiv zbog kineskih kompanija, dok je drugi naveo da je mađarski ambasador tražio više vremena za analizu. Rasprava o novim merama će se nastaviti, između ostalog i na ministarskom sastanku naredne nedelje. Politiko je s tim u vezi ranije pisao da takva situacija dovodi u pitanje nameru Evropske unije da uvede nove sankcije Rusiji 24. februara. Taj simbolički rok je navodno postavio šef evropske diplomatije Josef Borelj, prenosi portal informer.rs.